si tu, jedini radiš u ovo vreme, ali što radiš? Čitaš komentare, ispuni svoje obećanje, da ne bude ko ona za 2 do 3 godine ili faza 1a. Kad ćeš stvarno da ga smeniš u fazi 20b? Znamo za pritiske, znamo za cenzuru, nestaju emisije. Niko tebe ne treba da urušava, sam sebe urušavaš. Hvala svima, toliko od mene. Dražo, ćeš i ti da pričaš? Ne znam, ne znam. Ajde, Dražo! Ajde, pričao si za televizor. Ajde, se ovde pritisni i pričaj. Pa, evo, našli smo se posle 2 nedelje opet ovde. I meni se čini da ćemo se nalaziti i za novu godinu, i za srpsku novu godinu, i za, kinesku, ne u februaru, ja mislim. Jer se ja bojim da premijer neće tako lako smeniti Gašića, koji je svojeno rekao da je premijer Vučić je knez Lazar. I da premijeru, faktički, on kad je napravio onu facu, kad je rekao kao, eto, jako mi je teško što je Gašić tako uredio novinarku, nije to uradio zbog toga što mu je bilo žao, nego zato što stvari izmišlju njegovoj kontroli i onda mora da smeni jednog jako odanog čoveka. Tako da, ja mislim da će ovi naši skupovi postati tradicionalni, što i nije loše. Eto, toliko. Hvala.